imate naučnu karijeru, a privatnog života skoro da i nema. Teško je naći nekoga koji hoće stvarno sa vama da se uživi u tu nauku. Baviti se naukom, nije ono samo sediš u laboratoriji, jer malo ono sediš za kompjuterom, nešto radiš. Ah, moram još nešto ovo. Ah, imam neki deadline ili hoću, prosto nije ni da je to moranje, nego je ovo mi je sad tako zanimljivo, hoću se to tako da vidim i moram to sada da vidim. I onda kao, čekaj malo, kasnije ćemo da se igramo ili čekaj malo, posle ćemo u park. Pre svega nam je potrebna podrška države, a zatim i naravno finansijska podrška ukoliko zaista mislimo da nešto konkretno uradimo, da ne ostane samo pisana reč, nego da se zapravo nešto i promeni. Iako nisu dovoljno vidljive, Srbija je jedan od evropskih lidera po broju žena u nauci. Prema poslednjim podacima, skoro svaki drugi istraživač je ženskog pola, što našu zemlju stavlja na četvrto mesto u Evropi. U neku ruku Srbija je čak bolja od evropskih zemalja, jer su kod nas iz onog doba socijalizma stvari bile drugačije postavljene, pa su žene radile i to je prosto bila neka ideologija koje smo se držali. Ali ono gde žena nema dovoljno, to su rukovodeće pozicije. Kada bi uspehe naših naučnica proslavljali kao uspeh sportista, situacija bi verovatno bila drugačija. Tada bi mnogo više njih znalo da je Polinu Blagojević Ministarstvo nauke proglasilo najboljom naučnicom u 2012. godini. Ova Nišlika, majka Ane i Petra, svakodnevno oblači beli mantil i kuhinju menja laboratorijom. Kao istaknuta hemičarka, ima misiju da otkrije najefikasnije supstance za uništavanje bakterija. Dakle, ja uđem u laboratoriju i budem nešto što vrlo liči na kuvaricu. Jel tako? Samo što neću da se bavim ovim jestivim stvarima, nego se bavim hemikalijama. I pravim različite vrste kolača na neki način, jel tako? I na kraju krajeva te kolače dam bakterijama da jedu i vidim šta im rade. Ukoliko ih pobiju, onda je to dobro, jel? Sve to se zakuvava na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu, gde radi u najmlađem naučno-istraživačkom timu u Srbiji. Rezultati Polininih istraživanja mogu se primeniti u pravljenju lekova, kozmetičkih preparata, ali i da bi se hrani produžio rok trajanja. Poenta je bila da se napravi serija jedinjenja za koje očekujem da će imati dobru antimikrobnu aktivnost, znači da će dobro bakterije da tuče. Polina i još desetak žena su za svoj istraživački rad dobile nacionalnu nagradu za žene u nauci, a uspeh naših naučnica nagrađuje se i u svetu. Arhitektkinju Kseniju Bunjak nemačka vlada proglasila je jednom od 25 najboljih svetskih naučnika u 2013. Ukoliko bi se prema njenim modelima gradile kuće na srpskom selu, domaćinu bi se smanjio račun za struju, a istovremeno bi se čuvala životna sredina. Da bi neka zgrada bila energetski efikasna, pre svega moramo je dobro orijentisati na parceli ukoliko je to moguće. Najčešće se postavljaju dnevni boravci na južnu stranu, spavaće sobe na severnu stranu i tako dalje. Znači, zatim moraju da se iskoriste energetski efikasni materijali. Ekološke kuće su tema Kseninog doktorata koji piše na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu, a za potrebe rada se usavršavala na Kraljevskoj akademiji u Danskoj. Na jednom od najprestižnijih svetskih univerziteta, Harvardu, školovala se biohemičarka Sanda Ljubičić. Ova srpska naučnica koja je odrasla i živi u Švajcarskoj na tragu je otkrića leka za dijabetes uz pomoć biolozima dobro poznatih ostrvaca. Ti ostrvci su jako bitni jer njihova uloga je da regulišu nivo šećera u našem krvi, u našoj krvi, jer oni produkuju i luče jedan hormon koji je jako bitan, koji se zove insulin. Sanda i po 15 sati dnevno provede u laboratoriji da bi došla do najefikasnijeg načina da pomogne dijabetičarima. Uzimaju se ostrvca iz leša i zdrava ostrvca i ta ostrvca se jednostavno transplantuju kod pacijenata, i taj pacijent jednostavno primi ta ostrvca i izleči se nekako od dijabetesa. U stvari ne može da se izleči, ali jednostavno usporava progresiju bolesti.
Iako su se sve tri školovale na različitim univerzitetima i istražuju različite naučne oblasti, zajedničko im je to što su žene i što postižu uspehe u tradicionalno muškom svetu nauke. Ipak, nijedno od njih se ne slaže sa opšte prihvaćenim stavom da su žene u nauci diskriminisane. Tu gde ja jesam sada i deo te istraživačke grupe čiji sam ja deo, nikada se nije pravila razlika između toga ko je muškarac, ko je žena. Oko toga što treba da se povuče, da se nosi, tu nikad niko nije terao koleginice da se guraju. Ali to je naša fizička razlika. Ali intelektualno gledano, u tom nekakvom smislu, nije, stvarno nikad nisam osetila. Fizičke razlike ipak utiču na to da su žene u Srbiji preuzele primat u biomedicini i hemiji, a da ih je mnogo manje u tehnologiji i inženjerstvu. Ja sam je ligno slučaj radila na fakultetu koji je inženjerski pa prosto i dominantno muški. Činjenica je da u nekom momentu kad sam ja predložila mi zaposlimo jednu asistentkinju koja je bila, svi su složili da je manjedan student, ja kažem pa dobro ljudi da uzmemo asistenta, sedmorica kolega mi je rekla, pa da li si ti normalno, ono je žensko. I ona sam rekla, dobro, a ja? A oni su rekli, pa ti se ne računaš. Mi smo je naravno posle toga primili, dakle nije čak to bio ni prepek, ali njihova prva prirodna reakcija bila odakle sa ta ideja. Dakle, ima naravno toga, ali ako čovjek nešto hoće, to se prevaziće. Da bi bile ravnopravne sa muškim kolegama, naše sagovornice nisu morale da se odreknu svoje ženstvenosti, niti da se uklope u stereotipnu sliku o naučnici sa naučarima u belom mantilu. Ja mislim da je jako važno za ženu, na primjer, u nauci, da i dalje bude ženstvena, da i dalje se pere kosu, bude mirišljava. Jer, znate šta, kad vi završavate vaše eksperimente, vi morate to da prezentujete negde. Iako ste vi sveži, i mirišljavi, i lepi, i našminkani, onda će i rad da vam bude takav. Iako ne osjećaju diskriminaciju, sve tri su svesne toga da između naučnika i naučnica postoje razlike. Osim onih bioloških, tu su i različite uloge koje ženama i muškarcima nameće društvo, a koje i tekako utiču na naučnu karijeru. To potvrđuje jedan od najpoznatijih srpskih naučnika, genetičar Miodrag Stojković. Sigurno žena je uvek u težem položaju zato što se od nje očekuje da bude stup porodice i to je, košta i energije, košta i vremena. Žene naučnici moraju da se odreknu i to je poznato, sigurno da se dosta njih odreće onog privatnog života jer nauka vam je posao koji traje 24 sata na dan. Naše sagovornice priznaju da su se suočile sa dilemom karijera ili privatni život. Biohemičarka Sanda kaže da kad žena odluči da se posveti nauci, najviše trpi ljubav. Imati partnera je jako teško jer taj partner će isto teško i da vas prati. Kad se bavite naukom, trebate da putujete puno, pričali smo o boravku u laboratoriji koji može da bude do 14 sati, to je jako teško za drugu osobu koja vas čeka kući, kad vi se vratite kući i to malo slobodnog vremena koje imate, vi u stvari, toliko vam je velika koncentracija zbog vaših eksperimenta da i na to opet mislite i kući. S druge strane, budi odricanje što se posla tiče. Sad, tipa, ja mislim da je vrlo važno otići negde drugde i videti kako to je u belom svetu. Bio je nekakav plan da idemo ove godine, ali je moj sin krenuo u prvi razred osnovne škole i bila je negde prosto procena, ne, sad nije pravi trenutak, ne, zato što njemu, ja bih mogla da odem sama, ali njemu treba mama sad, ovde. Da se zbog ovakvih životnih odluka istraživačice ne bi udaljile od nauke, u Evropi institucije sve više uvažavaju specifičnosti ženskog pola. U Evropi već postoje na nivou i fakulteta i departmana, posebno na nivou država i same Evropske unije, modeli koji treba da olakšaju ženama da se bave naukom. A to znači da imaju fleksibilno radno vreme. To znači da imaju mogućnost da u slučaju porodinskog odsustva i nekih stvari koje su direktno vezane isključivo za žene, mogu da svoj naučni rad i svoju naučnu karijeru upodobe, da to ne bude za njih opterećenje. Dok slični modeli ne zažive u našoj zemlji, ženama u nauci je presudna podrška bližnjih. Da nemam pored sebe ljude koji stvarno su stalno tako, za svakakve sitnice, banalne neke stvari, uskakali i dalje to rade, tipa moja porodica, mama, tata,
roditelji mog muža, ja ne znam kako bi mi to izdržali. Pronašla sam podršku u svojoj porodici, u svojim prijateljima. Ja sam iz profesorske porodice, tako da nije bilo teško. Moj deka je takođe bio jedan od mladih talenata u svoje generacije i on je bio profesor na Beogradskom univerzitetu, na Univerzitetu poljoprivrede. On se bavio zaštitom bilja. I jednostavno ja sam bila stalno izložena nauci i meni je prosto bilo logično da se ja time bavim. Za uspešna istraživanja neophodna je i finansijska podrška. Za razliku od Švedske, Švajcarske i Nemačke, koje za nauku izdvajaju više od 2%, Slovenija iz budžeta izdvaja 1,5, dok je Srbija sa 0,3% i dalje na dnu evropske lestvice. Radimo u stvarno uslovima koji su više nego teški. Ako ništa drugo, zato što moramo da se dogovaramo i oko tako banalnih stvari, ko će danas da bude u digestoru, ko će danas da uzme mešalicu, ko danas radi sa balonima, ko danas ovo, jer idemo dotle da nam neke elementarne stvari fale. Mene je finansirala švajcarska vlada da odem na Harvard i na Harvardu je isto tako sve fantastično što se tiče laboratorije, stvarno uslovi su super, ja sam bila izložena mnogim novim tehnologijama i mogla sam da upotrebim koliko hoću reagenca i tako dalje. Mogla sam da idem na mnogobrojne kongrese, da prezentujem svoj rad jer to je jako važno. Ja sam stipendista Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja. Sredstva za materijalne troškove tog tipa su jako mala, trenutno su 4000 dinara mesečno. Čisto da uporedimo, kotizacija za jednu konferenciju pre dve godine u Italiji bile 900 evra. Ksenija je jedna od 6.500 žena čije istraživanje trenutno pomaže država. Dodeljena sredstva naučnicama ipak nisu dovoljna. S druge strane, one koje su se školovale u inostranstvu, iako žele, često ne mogu da ta znanja primene u svojoj zemlji. Oblasti koje izučavaju u svetu su toliko napredne da se u Srbiji ne doživljavaju kao naučne discipline, već kao naučna fantastika. Naravno da bi hteli da napravite korak, da pomognete svojoj zemlji i da napravite nešto, mislim, čisto zbog vaših korena, ali ja ne mislim da ovde može za mene da se nađe neki posao koji bi bio dostojan time što sam ja postigla. I to mi je jako žao. Da mi se ukaže prilika da radim na nekom drugom fakultetu ili istraživačkoj instituciji u svetu, mislim da bih ponudu prihvatila. Zato što su uslovi rada drugačiji, zato što možete mnogo lakše da uspete. Loši materijalni uslovi i odricanja koja su u Srbiji za naučnice često neminovna, mnoge uspešne žene nateraju da znanje i otkrića primene u drugim za nauku otvorenim zemljama. To potvrđuje podatak da je od 90-ih Srbiju napustilo preko 40.000 diplomaca. Kako bi se uspešne naučnice zadržale u Srbiji i motivisale nove generacije i svojim primerom razbijale stereotipe o nauci kao muškoj sferi, neophodno je popularisati žene u nauci. Centar za promociju nauke je u saradnji i sa državnim institucijama, ali i sa organizacijama iz nevladinog sektora i sa evropskim organizacijama organizovao čitav niz tribina, promocije, debata, razgovora, posebno sa devojčicama u tehničkim školama koje bi trebalo da studiraju upravo te bazične nauke i tehniku i da se bave tehnologijama u budućnosti. I sa njima smo o tome razgovarali. Izdali smo i knjige u kojima se pokazuju primjeri naših hemičarki iz 19. veka. Strategijom naučnog i tehnološkog razvoja predviđeno je da će 2015. izdvajanja za nauku porasti na nešto više od 1% budžeta. Ipak sve ukazuje da se to neće desiti, jer godinama unazad se ne izdvaja više od 0,3%. Čak i da se ciljevi predviđeni strategijom ostvare, to neće obezbediti dovoljno sredstava da se nadomeste skromne izdvajanja za nauku u proteklih 20 godina. I pored teških uslova, Sanda, Ksenija i Polina ostvarile su značajan uspeh u svojim naučnim oblastima. Da bi im se država odužila za njihov doprinos srpskoj nauci, potrebna su veća novčana ulaganja, jer je to put ka ekonomski naprednijoj i tolerantnijoj Srbiji.